došlo do nekih komplikacij, imali smo samo pevanje na kraju, to nisam uspela da vam snimim, ali sutra imam ples, tako da to će vam sigurno biti zanimljivo, tu ću vam snimati. Sad čekam hranu i posle ćemo da imamo što ćemo zanimljivo da radimo. Pokazat ću vam takođe koliko ja zapravo puno jedem, što mi niko ne veruje, ali ja baš previše jedem. I sad čekam karbonare i neku piletinu i nisam svesna koliko to količinski veliko i ja to sve pojedem sama. Tako da da. O tome vam pričam. A bit će i slatko posle. Prejela sam se, prejela. Sad moram malo da drebnem, pa ću vidimo što ćemo da radimo.